Zdravo svima, dobrodošli u jedan novi recept za kremastu, brzu, jeftinu i najukusniju tortu na svetu. Za početak uzmite 100 g maslaca ili margarina pa ga otopite, a potom odmerite 400 g mlevenog keksa. Koristim ovaj iz Univera i mogu vam reći da je dobar. 500 g je 99 dinara, pa ako želite da uštedite, mislim da je super predlog. Sada dodajte 1 kašiku šećera u prahu, možete i 2 ukoliko volite slađe. Zatim u smesu dodajte i 200 ml hladnog mleka. Za to vrijeme maslac se otopio, pa dodajemo i njega. Prvo ću sve ove sastojke da pomešam sa špatulom, a potom i sa rukom. Vidjet ćete tokom mešanja kroz koji minut da će se sve jako lepo sjediniti i vaša posuda će ostati čista kao što je i moje, jer su ovo zaista provereni sastojci i mere. Sada uzmite pleh koji je dimenzije 20 x 30 cm, možete i okrugli kako volite, pa dobro utapkajte ovu smesu od keksa kao podlogu i na kratko je odložite sa strane. Sada spremite 3 banane koje ćete da usitnite ovako na sitne kocke. Možete koristiti zrele banane, ja sada nisam imala, ali mislim da je bolja opcija kada su banane zrele. Ja ću ih sada izblendati, a vi ih možete izraditi i sa viljuškom kako vam je lakše ili kako više volite. Koristim istu onu posudu u kome smo radili podlogu sa keksom, vidite da je čista. I sada ćemo prvo da sipamo smesu od banane koju smo izradili. I unutra dodajemo 180 g šlag krema sa aromom vanile i slatke pavlake. Ovaj šlag krem je trenutno 150 dinara u Maxiju na akciji. Tako da ukoliko želite da uštedite, mislim da možete jako dobro. I sada izradite ovu smesu sa mikserom par minuta dok ne postane ovako čvrsta. I zaista je ovo super krema koju ćete napraviti i sada premažite preko podloge. Namerno sam vam pokazala, to jest rekla za cene, jer često mi pišete na mrežama da je nešto skupo. Ja obično se trudim da vam i u komentarima, sada sam i na videu pokazala da može i da se pronađu jeftiniji proizvodi i da napravimo nešto lepo i povoljno. Sada sam ostavila tortu da se hladi u frižideru, a za to vrijeme 50 ml mleka zagrejala do ključanja i sada ću dodati 4 štangle od 100 g čokolade. 4 štangle koristim bele čokolade. Unutra ću dodati u mlijeko koje je zagrejano do ključanja i kada ovako sve promešam, čokolada će se pomešati. Ovo je odličan predlog za ganaž ukoliko nemate slatku pavlaku. Unutra ću dodati 2 kašike kisele pavlake. Ako volite da torta ne bude previše slatka i da ima onaj kiselkast moment koji ja zaista obožavam, jer volim i da se zasladim, ali opet i da me torta osveži, onda možete isprobati ovaj način. Pomešajte. Unutra dodajem još 2 kašike kokosa, ovo je opcionalno. Možete dodati i ne morate, također vi možete samo napraviti ganaž od bele čokolade i slatke pavlake, kako više volite. Ovo je zaista onako jako lep ukus, zato što pomalo kisi, pa ja eto volim ponekad i tako. Dobro premažite preko torte i za kraj možete ukrasiti tortu. Imam nešto mlevenih oraha, pa ću ovako da pospem preko, prvo malo mlevenih oraha, a zatim i malo mlevenog keksa. Vi možete i nešto drugo po vašem ukusu, a ne morate i ništa, bit će zaista odlična. Sada je potrebno da se torta samo jako dobro zahladi u frižideru, a kasnije ću vam pokazati kako ona izgleda kada se servira. Ovu tortu je potrebno da prohladite barem par sati u frižideru kako bi se ona lepo stegla. Ja sam je hladila tačno 6 sati, možete preko noći ili tako na par sati.
jako lako se seče, vidjeli ste na prethodnom snimku i sada ćemo izvaditi jedno po drugo parče. Ja sam zaista oduševljena koliko se ona lepo stegla i koliko je ova krema fantastična, a kao što vidite nismo ništa morali ni da kuvamo fil, ni da pečemo kore, zaista jedna brza torta koja mislim da će vam se dopasti. Ne znam da li može da se napravi sa nekim drugim voćem, iskreno voljela bih da probam i sa drugim. Pogledajte koliko je čista ova posuda, toliko lako se vadi da mislim da ćete se oduševiti sa ovim receptom. Tako da ideja mi je da isprobam i sa nekim drugim voćem. Ova kombinacija je zaista preukusna. Posebno taj dodatak sa pavlakom, mislim da što se mene lično tiče i mog ukusa, tu nema greške. Zaista toliko kremasta, ukusna, fantazija torta, stvarno nećete potrošiti više od 15 minuta, izuzetno lepo ćete se zasladiti, možete pronaći sastojke i povoljnije da prođete što jeftinije, a opet da napravite nešto fino i ukusno. Pogledajte kako se to lepo ovako sada svako parče i vadi. Ću vam recept za jednu jako brzu tortu koja se ne peče, veoma je ukusna i mislim da će vam se jako dopasti. U jednu šerpicu potrebno je prvo da sipate 200 ml hladnog mleka i 200 ml slatke pavlake ili onog šlag krema šta imate. A potom treba da koristite šećer u prahu. Ja sam se opredijelila da koristim ovaj organski i dodat ću 3 kašike šećera u prahu i pored toga ću dodati još i 2 kašike gustina, odnosno kukuruznog skroba koji će da napravi kremu od ovih sastojaka veoma gustu. Sve ovako promešajte, najbolje bi bilo sa ovakvom utilicom, a zatim uzmite ovu šerpicu i stavite na ringlu koju ćete uključiti na dosta jaku vatru i mešati. Zatim ćete malo smanjiti vatru i vidjet ćete kroz par minuta ova krema će se jako brzo zgusnuti. Kada se zgusne, ona je gotova, možete je skloniti sa vatre i sada ćemo dodati 75 grama margarina ili putera, ovisno o tome šta volite više da koristite. Ovako blago promešajte, s obzirom da je krema vruća, jako će se lepo otopiti margarin. Dodajem 50 grama mlevenog jezgra oraha. Možete koristiti lešnike, bademe, neke druge orašaste plodove po vašem ukusu i sasvim je dovoljno ovih 50 grama da doda aromu. I zatim koristim 100 grama, ja ću uzeti 100 grama crne čokolade, možete i belu. I verujte mi, koristila sam kombinaciju neke 3 čokolade koje sam imala kod kuće, tako da možete i tako. Dok je još krema vruća, sve ovako zajedno sjedinite i vidjet ćete, ona će već polako početi ovako da se zgušnjava. Na kratko je ostavite sa strane, a potom spremite jednu dosta duboku i veliku posudu u kojoj ćete izmrviti keks. Ja koristim petit keks i ovdje imam 200 grama petit keksa. Gledajte da ga mrvite onako na što sitnije kockice kako bi bilo lepše tokom sečenja i serviranja kolača. Izmrvila sam keks, sada ću dodati u to još 220 grama mlevenog keksa i sve ćemo ovako zajedno pomešati. Vi možete koristiti i samo petit keks, odnosno 400 grama bez ovog mlevenog keksa, kako više volite. U ovu smesu dodajem 150 grama višanja koje su zamrznute. Tu isto možete koristiti mešavinu šumskog voća, nekog drugog voća koje imate u zamrzivaču.
I za sam kraj dodajte ovu kremu koju smo na samom početku spremili i sve zajedno ovako dobro sjedinite. Možete sa špatulom, možete ručno, kako vam je lakše. I vidite da je veoma jednostavan ovaj kolač, dosta je ukusan, posebno ako ste ljubitelji tih nekih voćnih i čokoladnih kolača, onda mislim da će vam se ovaj spoj ukusa zaista dopasti. Sada uzimam posudu koja je dimenzije 20 x 30 cm. Bilo bi čak bolje ako imate okrugli kalup. Ako imate okrugli, onda vam je potrebno 26 cm u prečniku. Ja imam dosta veće, tako da nisam mogla ovog puta da napravim onako kao okruglu tortu, ali svejedno bit će zaista ukusno. Ovako samo dobro ravnomerno rasporedite i zagladite. I za sam kraj ja ću dodati bijelu čokoladu, oko 100 grama ili ovako dve velike štangle. Dodajem malo šlak krema, malo mleka i malo ulja. I to ću sve da otopim i vidjet ćete, ona je sada ovako dosta otopljena i tečna, ali kako se bude hladila tako će lepo da se stegne, nemojte to da vas brine. Ovako samo ravnomerno rasporedite ovu mešavinu otopljene bele čokolade. Odgore posipam malo mlevenih oraha krupno seckanih i malo mlevenog keksa. Ovdje također možete da pospete nešto po vašem ukusu, ali mislim da je ovo za kraj ispalo zaista ukusno i sada ćemo odneti ovu tortu na hlađenje. Da bi se ova torta stegla, potrebno je da stoji barem 2 sata u frižideru. Nakon toga je možete slobodno izvaditi i seći. Jako lepo se seče, veoma jednostavno vadi i nećete imati apsolutno nikakvih problema što se tiče serviranja. A ukus je zaista neverovatan i predlažem vam od srca da isprobate. Dosta je kiselkasta i slatka, onako spoj tih višanja i ovih slatkih sastojaka za mene je onako veoma i osvežavajuća, a opet i zasladi jedno parče vam je sasvim dovoljno. Mislim da će vam se jako dopasti. Meni se ovaj recept posebno sviđa što je tako brz i jednostavan, a opet je nekako i za svaku priliku i ako je pripremate, mislim da će se i vašim gostima i vašim najmilijima dopasti. Vi mi svakako javite vaše utiske u komentarima. Ja nisam mogla da se odlučim koju sliku da vam postavim ovdje, pa sam onda objavila nekoliko, čisto da vidite koliko je to lepo i na oko, a još je ukusnije. Hvala vam mnogo što ste pogledali ovaj video i ljubim vas sve puno!